Ada Ciganlija spremna je za prvi ispit srpskih triatlonaca u 2022. godini. Sport čeličnih, upornih, atleta sa misijom i vizijom će se predstaviti 21. maja od 8 časova u okviru 28. Beogradskog sprint triatlon takmičenja. O tome nam danas govore Lana Gavrilović, šampionka Srbije u sprint triatlonu za prethodnu godinu, pobednica Balkanskog prvenstva za kadete i Ljudmila Medan, član organizacionog tima i trener u timu svetskog triatlona. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko se triatlonaca očekuje ovog vikenda na Adi? Mi imamo prijavljenih preko 100 na startu sprint triatlona i pored toga imamo i štafete gde 11.3 izlazi u susret onima koji ne mogu da urade čitav sprint triatlon odjednom, nego imaju svoje društvo, mini tim od koga će jedan da pliva, jedan da vozi bicikl i jedan da trči. I na kojim deonicama se trči, pliva, vozi bicikl? Ove subote imamo prvenstvo države na sprint distanci. Dobro. Traži od nas da plivamo 750 metara, da vozimo bicikl 20 km i da trčimo 5 km. Ovo državno prvenstvo je onako prva trka u sezoni 2022. i najbolji na državnom prvenstvu već sledećeg vikenda odlaze za Poljsku na prvenstvo Evrope. Triatlon je olimpijski sport i možemo slobodno da kažemo da je sve popularniji, da je sve veći broj poklonika. Da li je tako i u Srbiji? Jeste. Mi stvarno, zahvaljujući tom nekom domaćem maniru 11.3 na Adi, mi uspemo da u toku godine svaki put imamo i nove članove u klubu i nove ljude na startu. Ova trka je prva u Beogradu i u Srbiji sada za ovu sezonu, ali do kraja, do septembra, kada nas čeka poludistanca, čitav region ima ljude koji će pokušati zajedno sa nama da naprave kombinaciju ta tri sporta pre nego što prođu kroz liniju cilja. Nekako smo navikli da smo u sportu uvek u društvu najboljih u svetu. Šta je sa našim triatloncima? Voljeli bismo i da smo u društvu najboljih triatlonaca. Da li ćemo biti? Da li smo? Pa ja bih sad to malo da se pravim važno. Mi imamo jako lepe triatlonke koje su dobre. Lana je tek prešla iz kadeta u juniore i vrlo se lepo takmiči na evropskim kupovima. Ona i još jedna devojčica iz Kragujevca to dobro rade i evo nek vam sam kažem. Lana, ti imaš 18 godina, do sada si plivala, a vozila bicikl drumski, pa planinski, je li tako? Još si se oprobala u nekim sportovima, imaš sijaset medalja. Šta te je privuklo triatlonu? Pa privuklo me to što je sačinjeno 3 sporta i nikada nije dosadno. Trenira si 3 sporta, uvek je nešto novo, putuje se puno, biciklizam je prelep, zato što si napolju stalno. A šta ti je najteže u triatlonu? Pa, plivanje i biciklizam su mi jednaki i tu sam prilično dobra, a trčanje pre 2 godine sam imala jednu povredu i dalje pokušavam da se vratim na taj rezultatski nivo od pre 2 godine. Jasno. Ljudmila, koliko je teško da se organizuje jedna triatlon trka, pogotovo u gradu? U Beogradu, ajde da ne kažemo da je teško, sa Darkom i 11.3 timom je to onako jedan zanimljiv izazov. Mi komuniciramo redovno još od kraja prošle godine. Sanja koja vodi priču dosta na terenu, ona bukira ceo tim, komunicira se puno sa svim mogućim službama. Na Adi Ciganliji tu su i oni koji nam pomognu da zatvorimo put zbog bezbedne vožnje bicikla. Takođe je važno da tu imamo i te neke zdravstvene službe koje nam pomažu. Onako jedan ozbiljan proces gde mi sa svih strana u Beogradu tražimo podršku i zahvaljujući upornosti 11.3 tima mi tu podršku dobijemo i na kraju znaju oni koji su u triatlonu i isporučujemo svakako najlepša takmičenja u Srbiji. Jasno. A šta je potrebno pa da naši triatlonci učestvuju na olimpijadi? Evo recimo Lana. Podrška. Kod nas ljudi još uvijek ne shvataju koliko je potrebno truda i vremena da se formira jedan sportista, zatim da taj sportista dođe do nekog takmičarskog nivoa, nacionalnog, a onda kada
kada izađe na internacionalni nivo, kod nas je još uvek prisutno taj nedostatak samopouzdanja da ljudi više čekaju da neko odustane, pogreši, ima neku povredu, nego da nekako još više svi zapnemo, damo i verujemo da je potrebno da zajedno radimo, da idemo dalje. Lana, kakvi su tvoji planovi? Da li ti je olimpijada u planu? Pa naravno, to je, ja mislim, svakom sportisti najveći cilj i ja se nadam da će do toga doći. Ja ću se potruditi. A šta vi kažete? Da li je moguće da gledamo Lanu? Ja sam stvarno imala zadovoljstvo da radim i u Tokiju prošle godine i mi imamo taj potencijal. Ognjen Stojanović je bio jako blizu da uđe na startnu listu u Tokiju. Neke druge okolnosti koje nisu toliko orijentisane sportski, nego više nekim menadžmentom, ekonomijom i politikom su uticale da on ne startuje tamo, ali te ljude koji se takmiče na visokom svetskom nivou gledam redovno i mi to u sebi imamo. Ono što nam fali to je jedna struktura nacionalnog saveza, jedna svest klubova da je važno da svi učestvujemo i neka međuklubska i nacionalna saradnja koja bi doprinela da mi ujedinimo svu energiju, svu želju i da se stvarno menjamo i usavršavamo zajedno. Samo nam to fali. Mnogo sreće u daljem radu. Želimo vam da jednom dođete ovde, odnosno jednog dana posle olimpijade, možda da nam se pohvalite nekim novim uspesima i medaljama. Hoćemo. Hvala.